Teška utakmica, jako teška utakmica za nas. Mislim da smo dobro ušli, nismo iskoristili šansu u prvom minutu da lepo otvorimo utakmicu. Posle toga iz jedne kontra smo uspeli, primili gol posle jako dobrog centra što je dobro njihove završnice. Međutim, od tad do kraja smo pokušavali, oni su se dobro branili, uspeli smo da ih otvorimo pred kraj, na kraju da dođemo do mnogo važne pobede, bitna tri boda. Čestito bi svim svojim igračima kako su odigrali, ali mislim da smo da je bilo jako teško i uspeli smo na kraju, možda kad niko nije očekio. Pa dobro, kako ocenjam, sigurno da nije lepo igrati kad se primi gol, ali ove godine smo pokazali na mnogo utakmica da znamo da preokrenemo rezultat. Kad je to nama najvažnije, ne bi volio da se tako nastavi. Volio bi da mi vodimo i da završimo, da pobedimo, mislim da bi lakše preživljavali utakmice, ali najbitnije je da Zvezda pobedi na kraju.